A o rezultatima izbora na Tajvanu razgovaram sa Williamom Yangom. On je novinar iz Tajpeja. Hello, Mr. Yang. Thank you for speaking to Euronews. Dobar dan i hvala što govorite za Euronews. Thank you for having me. Peking tvrdi da ishod izbora ne odražava većinsko javno mnjenje na Tajvan. Kina naglašava da Tajvan ostaje unutrašnja stvar Kine. Jedna je stvar pobediti na izborima, a potpuno druga vladati. Šta je danas glavni izazov za Tajvan? Jedan od glavnih izazova za predstojeću vladu u naredne 4 godine biće kako da uspostave most prema dve opozicione stranke, jer nijedna politička stranka nije imala većinu u parlamentu, što je dakle još jedan cilj vlade u Tajvanu. Opozicione stranke su predložile pre izbora da bi mogla da bude napravljena koalicija i postoji zabrinutost da bi te stranke pokušale da sabotiraju ili uspore neke politike koje će vlada želeti da sprovede. Naprimer, politike u vezi sa odbranom, bezbednošću, to su oblasti gde analitičari kažu da bi možda moglo da bude otpor u parlamentu. Tako da je to jedna od najvažnijih stvari za narednu vladu, da ubedi opozicione stranke da sarađuju. Neki analitičari kažu da bi Peking mogao da poveća pritisak na Tajvan. Kako je vaše mišljenje? Već je danas se dogodilo da je Peking udaljio još jednog diplomatskog saveznika Tajvana, Nauru, to je Pacifičko ostrvo, i oni su saopštili da će oni priznati Kinu po principu jedne Kine kao Narodnu republiku Kinu. To je prvi u nizu koraka koji će se dešavati narednih meseci pre nego što je pobedio novoizabrani predsednik William Lai je 20. maja inače položio zakletvu, tako da će Peking pokušati da njegov imidž diskredituje i oslabi u javnom mnjenju na Tajvanu na različite načine, ekonomski pritisak, vojni pritisak koji već inače traje, ili možda da udalje još neke diplomatske saveznike od Tajvana. Kada pominjete saveznike, Sjedinjene Države su glavni saveznik Tajvana. Međutim, oni podržavaju Tajvan, ali ne i njegovu nezavisnost. Kina je osudila američko saopštenje u kom se čestita na pobedi. Kako će najnovija dešavanja, odnosno izbori, uticati na odnose Kine i Amerike? Pobeda u Tajpeju, na osnovu koje možemo da zaključimo da će Tajvan se približiti još više Sjedinjenim Državama, su izvor, dakle, sukoba između Pekinga i Vašingtona. Od prošlog novembra Amerikanci, dakle i Kina, su pokušali da ublaže tenzije koje postoje i bile su u početku uspešni, ali sada kada imamo ovakav ishod izbora, Tajvan će se približiti naime Americi, to će dodati još više neizvesnosti u bilateralnim odnosima Kine i Amerike. Obe strane, i Peking i Vašington, će definitivno pažljivo dakle procenjivati i sagledavati odnose između te dve zemlje i Tajvana i pogledati šta se dešava, naravno, i na samom Tajvanu. Kako ide vreme, sve više ljudi na Tajvana se smatraju građanima Tajvana, ne Kinezima. Koliko je takav identitet kod ljudi dominantan i da li Kina povećava sada pritisak, jer je svesna da vreme ne ide u prilog takozvanom mirnom prisajedinjenje. Mislim da ste u pravu. Sve više ljudi na Tajvanu, dakle više od 85% građana Tajvana, smatraju se građanima Tajvana, a mi znamo da čak i u Kini, kada Kinezi pokušavaju da asimiluju druge manjinske grupe u takozvani kineski narativ, oni pokušavaju da koriste zajednički jezik, mandarinski, da
da primoraju te etničke grupe da odustanu od sopstvenog jezika, kulture i identiteta. I oni žele upravo to sa Tajvanom. I kada vide da se Tajvan sve više udaljava od kineskog identiteta, to će biti razlog za brigu u Pekingu da im vreme ističe za korišćenje mirnih sredstava za mirno prisajedinjenje. Thank you very much for your time. William Yang, novinar iz Tajpeja, javio se za Euronews.